Radnici trudbenika, Srboleka, industrije precizne mehanike, Lole, Monteva, Rikaela, prosvete Vršačkih vinograda, Šinvoza, koji su mesecima u štrajku pred otkazom ili stečajem, veruju da je jedno od rešenja veća medijska zastupljenost. Okupili su se ispred RTS-a nezadovoljni načinom na koji javni servis izveštava o radničkim štrajkovima i protestima u Srbiji. Pozvali smo ljude ovde jer očekujemo od javnog servisa da budemo, znači jasno prenesite to, da budemo više zastupljeni jer problemi radnika nisu samo njihovi lični problemi, nego to su i problemi kompletnih porodica. Ovde su u udruženju firme gde su bile privatizovane pa raskinuti ugovori, pa ljudi ostaju bez posla, imovina rasprodata. Ništa drugo, a smatramo, pošto se baš plaća ta pretplata, da je obaveza RTS-a da izveštava. Ništa drugo. Došli su sa namerom da na programu RTS-a dobiju više prostora i postigli dogovor za stolom iza zatvorenih vrata. Delegaciju Radničkog pokreta Srbije primio je prvi čovek javnog servisa, a sa sastanka su svi izašli zadovoljni. Dobro, ja zahvaljujem još jednom na korektnosti. Ako neko od ljudi hoće da se osveži, tu stojimo na raspolaganju, znači sve u redu. Svima hvala na korektnosti, što nije razbijeno, nije do staklo. Dogovoreno je da na RTS-u uskoro bude emitovana emisija o problemima radnika, njihovim preduzećima koje propadaju i lošoj privatizaciji. Da li znači da prihvatate kritiku njihovu da nije bilo dovoljno zastupljeno na javnom servisu? Ne, oni nisu govorili oni ne govore o programu javnog servisa, oni govore o srpskim medijima, a došli su ovdje jer smatruju da će na javnom servisu, koji je Narodna televizija, nacionalni javni servis, lakše postići to što hoće. I bili su u pravu. Novi sastanak i nastavak pregovora sa rukovodstvom javnog servisa najavljen je za narednu nedelju.